Sitnice. Brinem. Stalno brinem. A kad shvatim da nema razloga za brigu, onda se brinem jer se ne brinem. Ne brinem ja zbog velikih stvari. Ja brinem zbog gluposti. Samo zbog sitnica. Dok trepneš okom, ja od muve napravim medveda. Treba biti oprezan. Brine me ringla. Nikad ne znam da li sam isključila ringlu. Nemam pojma. Otkud znam? Ne sećam se. Valjda jesam. Sećam se da sam je uključila. Nemam pojma da li sam je isključila. Ako nisam, najebala sam. Pričat će o meni. To je ona koja nije isključila ringlu. Mrzeće me komšije. Nisu ni oni cvećke. Ovaj iznad lupa vratima. Ova ispod stalno zvoni na tuđa vrata. Bez razloga. Ili kuca. Obraduje se kad je zvonce pokvareno. A ovaj pored sve to gleda kroz špijunku. Ceo dan provede na vratima. Baš me briga za njih. Imam ja svoje brige. Brine me ta ringla. Brine me što možda nisam isključila ringlu. Brine me što ću možda biti ona koja nije isključila ringlu. Brine me što možda džabe brinem. Dosta o ringli. Nije da nemam drugih briga. Evo, na primer, brinem i zbog vrata. Ne znam da li sam zaključala vrata. Verovatno jesam. Ali šta ako nisam? Na vratima imam druge dileme. Na primer, kako da ne zakasnim? Ako kasnim, ne mogu da mislim o tome da li sam zaključala vrata. Ko hoće da uđe, ući će. Nek uzme sve. Samo nek mi ostavi televizor. Imam još jednu epizodu serije. Moram da saznam šta će se desiti. Neka mi ostavi i prostirku za vežbanje. I onu biljku sa terase. Ja sam odgovorna. A može i da je zalije. Nisam je zalila jutros. Kad kažem ko hoće da uđe, ući će, mislim na lopova. Glupa vrata i glupi lopov. Da on ne voli tuđe stvari, ja sad ne bih brinula zbog vrata. I nije mi teško da se brinem zbog vrata. Ali, kad se brinem zbog vrata, onda se setim i ringle. Ponekad i pegle. Ukradi šporet i peglu, please. Hvala. Kad već voliš da kradeš, ukradi kako treba. I onako mi se ne pegla. Baš me briga.
Kad si već tu, iznesi smeće. Kontejner je dole iza zgrade. Tamo ga baci. Ja ne smem. Ja se brinem da ću baciti ključeve od stana, zajedno sa smećem. A to je tek nepodnošljivo. Nastavit će se.